U toku je dvodnevni skup regionalna konferencija o označavanju kvaliteta softvera i sertifikacija softverskih proizvoda. Takođe i godišnja konferencija Evropskog instituta za elektronski zdravstveni karton EuroREC, to je institut iz Brisela. Organizatori ovoga skupa su Ministarstvo zdravlja, EuroREC institut, a cela konferencija je podržana učešćem asocijacija ProREC Srbija, ProREC Slovenija, projekta Ministarstva zdravlja koji je finansiran iz budžeta Svetske banke i evropskih fondova. U čemu je značaj sertifikacije? Sertifikacija softvera je najbolji način da se dođe do kvalitetnog proizvoda, da se strukturiranim i postavljenim kriterijuma ide ka kvalitetu, ide se ka zahtevanoj tehnologiji koja će obezbediti neophodne funkcionalnosti. Šta to sve znači? To možemo da vidimo kroz projekat DILS koji je u toku. U toku je implementacija informacionih sistema u svim domovima zdravlja u Srbiji. Domova zdravlja ima 158. Znači, na 158 mesta se implementiraju različiti softveri. Kad smo uradili procedure sertifikacije prema pravilniku koji je donelo Ministarstvo zdravlja, mi smo dobili 8 softvera i ti softveri su znači sada jednog poznatog kvaliteta i zadovoljavaju sve standarde koji će omogućiti sutra interoperabilnost. Šta to znači? To znači da baze podataka između sebe mogu da komuniciraju.